Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Poštovani gledaoci, sreda je 18 časova i vreme za naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o interesantnim gostima i temama. Hvala vam što ste i ove srede sa nama i što pratite naš program i emisiju U ritmu grada. Ovaj program preporučujem svim uzrastima. Dobrodošli. Gledate Ritam grada. Odlučna žena sa stavom. Muzika kao san. Proizvodne rukotvorine. Bogat izbor vitamina i minerala. Svaki muškarac ranjiv je u ljubav. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi. Svečane i modne frizure, nega kose botoksom, trajno ispravljanje kose, profesionalno šminkanje za sve vaše najvažnije trenutke. Come on! Nadogradnja i izlivanje noktiju, privremene tetovaže. Probajte najnoviji hit, šišanje svećom, najbolja nega suve i oštećene kose. Salon lepote Mimi, Ćirila i Metodija 26, 310052. I 063-82-11594. Budite lepi i negovani. Vaš salon lepote, Mimi. Ja sam Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, magister mozaika. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Dobar dan, ovo je Ritam Pazove, ja sam Ljubica Gojgić. Ove srede postavljam vam pitanje da li ste se umorili od Branka Petrovića i da li je vreme da vođenje ove emisije preuzme neko drugi, na primjer ja. Branko, šta vi mislite? Hvala što ste me pozvali. Šta ja mislim o ovome? Šta mislite o ideji da se ja malo razbaškarim ovdje? Razbaškarite se slobodno, slobodno se razbaškarite, ja bih voleo, zašto ne? Ja sam na mlađima sve to ostaje. Da, hvala. Ja sam krenula u ove krajeve. Ja sam sada na televiziji Vojvodine i zgodna mi je i ova. Na putu mi je na putu i Stara Pazova. Sviđa mi se ekipa, divni momci, lep ambijent i ugroženi ste, mogu vam reći. Hoćemo politički nešto ili... Kod vas samo političari dolaze, mislim, pričate o... Pa pričamo, da, pričamo na, u pravom uglu na televiziji Vojvodine, pričamo o svemu i o politici, ali ove srede možda ne moramo o politici. Možemo i nečem drugom. Bravo, Ljubica Gojgić, moja i vaša gošća, poštovani gledalci, dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Gledamo vas na televiziji Vojvodine, ali da samo vratimo, sve vaše kolege su odlični voditelji i novinari, pa nekako je kao da se širi ta pozitivna energija, pa svi dolaze u televiziju Vojvodine i vaša pređašnja koleginica isto je bila voditeljka televizije B92. Televizija Vojvodine i Novi Sad je očigledno tako fina sredina u ovih godina da mnogi novinari vole da dođu i da rade. I sad je stvarno privilegija raditi na Vojvodini. Vojvodina se sve više gleda i u onim mestima koji nisu na teritoriji pokrajine Vojvodine. Kažu ljudi, sve vam je bolji program i filmski i serijski. Vojvodina poznata po dokumentarnom programu. E, nadam se sad da su zadovoljni i ovim dodatkom političkom programu koji se zove Pravi ugao. Pravi ugao, dolaze vam zanimljivi i interesantni gosti, pa tako pričate o trenutnim temama koje vezujete se za dnevnik, ili tako? Vezujemo se za dnevnik i govorimo o aktualnim temama. Nisu uvek sve pitke, neke su gorke, nisu sve slatke. Za neke
zaista treba mnogo, mnogo, mnogo šećera da ih progutamo. Naša svakodnevica je takva, ali se trudimo da budemo aktuelni i smatramo da je ono što nije lepa opuštajuća vest, mora da se saopšti i ljudi moraju da znaju kakvo je vreme, kakva je zemlja i okruženje u kome se živi. Da li gosti hoće da dođu, da li se rado odazivaju, da li traže pitanja unapred? Nema pitanja unapred. Ja sam učila novinarske škole koje kažu da novinar mora da se izbori sam za sebe. Morate nekada reći ne. Dakle, nema pitanja unapred. Kada kažete ne, da li gost odustane? Pa ako odustane, to je njegov problem. Niko ko je išao linijom da bojkotuje medije nije dobro prošao. To možda u nekom trenutku izgleda, neću da vam se odazivam na... Oni koji su bojkotovali, znate šta se dešava? Koji su bojkotovali, uvek dođe neki trenutak kada vas vuku za rukav da vam dođu u emisiju. Političari, ljudi koji su moćni, to se vrlo lako to kolo sreće okrene, a mi ostajemo novinari i mi ćemo biti tu. Mislim, ja sam ispratila mnoge generacije velikih, moćnih ljudi koji bi danas sve dali da imaju prostora da se ponovo pojave u medijima. Mnogi su političari dolazili, pa i budući premijer sadašnji je bio, kada nije bio premijer, kada je bio dolazili u opoziciji. Dolazili su svi. Dolazili su svi, vrlo malo je bilo bojkota. Nadam se da će tako biti i u nastavku. Mislim, to je jedna percepcija, ne dolaze kod mene. Ne dolaze na TV Vojvodinu, dolaze građanima. Mi smo prozor ka građanima, radimo u najboljem interesu naših gledalaca. Dakle, ako odbijate da dođete u emisiju kod mene ili kod vas, odbijate da se obratite građanima Vojvodine, Srbije, Pazove, svejedno. I to je velika greška. To se više puta pokazalo. Proputovali ste pola sveta. Bili ste u Briselu, pa ste bili u Njujorku, pa ste svuda bili. Bilo sam na mnogo mesta, tačno. Pratili ste to, svašta. Pa ova profesija je lepa što vam pruži mogućnost da nekada odete i na mesta gde ne biste inače otišli. Da, ja sam izvršavala jedne godine sa Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. To je bilo recimo jako, jako zanimljivo. Vuk Jeremić je tada bio predsjedavajući Generalnoj skupštini i to je bilo jako, jako zanimljivo. Nikada da se bavim nekom drugom profesijom ne bi mogla iznutra da vidim, jer to je lepota našeg posla i posla obaveza da to što ste videli što verodostojnije prenesete i onim gledaocima koji nisu u prilici. Jeste isto sagovornici i pre uključenja i za vreme intervjua. A šta se dešava? Pa, to je, to su one... Šta ćemo i onda krećemo i šta da bude? Ja se nadam da moji sagovornici znaju da će u emisiji uvek imati fair tretman, da nema podmetanja i neprofesionalnih poteza, ali ima nekada kada se lepo pozdravimo u emisiji, ima posle nezadovoljstva. Kad se kamera ugasi. Zašto ste me to pitali? Jesmo rekli zašto to? Ste ne... Nema tih dogovora. Nema, ali nemam ni jednu, niko nije izašao, a da smo ostali posvađeni. I da nije ponovo, recimo. Pa, neki se posle ustručavaju da dođu, kažu suviše si opasna, ali opet stalno ime... Pa dobro, da. I ima vas 100, uvek koliko ste visoki? 180. I još na štikle kada stanete, znači... Da, ne, ja ne nosim štikle, ali i tih 180 ja mislim da je dovoljno. Da, i stvarno me ima. Onda vam dođe sagovornica u emisiju. Pa vi lepo nju slušate, ona priča, opozicija je u pitanju, pa vi onda njoj kažete, javno mnjenje pokazuje da premijer i ova vlada ima veliku podršku, 50%. Uh-huh. Od 100 građana, evropske integracije većina u podršku imaju građani Srbije. Uh-huh. I onda gošća. I onda posle se čuje komentar da je voditeljka naklonjena vladajućim strukturama. To je često nerazumevanje, a kada mi dođe, mogli ste i to da citirate, kada mi dođe vlast, onda pitam kako tretirate gde je sloboda medija, kako tretirate opoziciju, zašto ovo niste uradili, a obećali, zašto ovo radite suprotno obećanjima. Tip emisije je polemički i uvek nastupate kao druga strana. Ja sam imala komentare na sajtu gde kaže gledalac, kladio bih se da misli drugačije, a sad je vidim kakve stavove zastupa. Nisu lični stavovi u pitanju, testirate stavove svog sagovornika. I to znači da uvek ste u kontri.
takav je tip emisije, možda nekada malo manje prijatan od ovog programa koji vi radite, ali ja mislim da je korist. Hoće li Rumuniji biti Vlasi ili neće biti Vlasi? Kako će se izjasniti Vlasi? Pa ovde kod nas ja mislim da treba prepustiti Vlasima da se izjasni. To je vezano za jednu priču iz kuloara Brisela, da se kaže kada Srbija krene u proces približavanja Evropskoj uniji, da susedi mogu da nam uslovljavaju brzinu tog procesa postavljajući neke svoje nekada i iracionalne zahteve. Pa recimo Rumunija bi želela da mi u Srbiji ubedimo vlašku nacionalnu manjinu da se izjašnjavaju kao Rumuni. Ja mislim da mi to ne treba da činimo. Treba da njima prepustimo. Recimo, bila je velika polemika, ne znam da li to znate, nedavno je Švedska obeležila godišnjicu ulaska u Evropsku uniju. Bila je velika polemika u Švedskoj. Da li primiti Šveđane dok se ne odreknu jako ružne navike da koriste duvan za žvakanje. Strašno je nerviralo evropske birokrate što Šveđani žvaću duvan i što ga onda ispljunu i to miriše loše i izgleda loše i čak su neki predlagali da im se uslovi ulazak u Evropsku uniju izbacivanjem te tradicije da koriste duvan za žvakanje. Jeste se osjećali nekad neprijatno sa sagovornikom koji recimo kad se kamera ugasi drvlje i kamenje na neki način da ste nešto pogrešili, a tokom snimanja ste pa, u redu? Pa neprijatno je samo ako neko ne razume vaš posao, ako neko ne razume da je vaša obaveza da pitate i najteža pitanja i ako neko smatra da je došao na promotivni razgovor, tada ima malo neprijatnosti, prosto nismo na istim talasnim dužinama, ali i političari su se dosta izverzirali i znaju šta ko može u kojoj emisiji da očekuju. Ne tako davno primili ste lepu nagradu, Nedeljnika Danas, ili tako? Mene su kolege nekoliko puta nagradile, sad to ima neko, prošlo je već neko vreme, ja imam i lepo i ružno iskustvo iz profesije, imam i dosta nagrada, a imam i onda u jednom trenutku u mojoj kući B92 neka vrsta zida i onemogućavanja da dalje radim, ali to se zaboravi, lepo se pamti, ružno se zaboravi i ide se dalje. Ja sam dalje na televiziji Vojvodine i zadovoljna sam jako. Tamo gde ste bili više radija nema ili tako? Više ne postoji? Radio B92 više ne postoji. Ubeđena sam da su ga u Staroj Pazovi slušali ljudi. 90-ih bio je nezaobilazni, važan izvor informisanja. Danas više ne postoji. Danas postoji umjesto radija B92 postoji nešto drugo što vam sugeriše da naši ljudi žele da čuju samo pesmu i muziku. E, ja se s tim ne slažem, ali tu smo se i razišli. Na kraju krajeva ja sam sada na televiziji gde se govor, gde se dobra priča uz dobru muziku i dobar film i dobru seriju podstiče. Sve tako zajedno u paketu. Kada niste pred kamerama, kako provodite slobodno vreme? Slobodnog vremena je sve manje. Pa znate i sami, novinar nikad nema slobodnog vremena, nikad ne isključuje telefon i nikad ne prestaje da čita, da osluškuje šta se oko njega dešava i da smišlja ko bi mogli da budu sljedeći sagovornici. Ali ja se družim sa prijateljima i onako opuštam se kao i svi. Šta nas očekuje u pravom uglu? U pravom uglu, u narednom periodu aktualne teme. Raspravit će se mnogo ovih dana o članstvu Kosova u UNESCO, o tome da li ćemo konačno otvoriti pregovaračka poglavlja. Biće mi drago da mogu da govorim sa lekarkama iz Srbije koje ipak neće morati da idu da u penziju. Da budu muškarci. Neće morati da idu u penziju prerano ili da menjaju pol da bi koju godinu duže ostali u domovima zdravlja. To je dobra vest. To je dobra vest. Drago mi je da su žene izvojevale tu pobedu. Počela je sa radom i druga peć. U Smederevu, držimo palčeve. Ima da možda i Kinezi. Da, i čekamo Kineze. Tu će se malo srušiti naša ona percepcija kao Kinezi, samo jeftina roba na buvljacima. Velika, velika sila koja će možda spasiti Železaru u Smederevu. Izvolite, pitanje. Ovo nisam radila odavno, od fakulteta. Evo prilike, nikad se ne zna. Da li ste nekada nešto ukrali iz prodavnice? Nikada. Nikada? Nikada.
To je jedino pitanje? Ne, nikada. Da. Dobro, dobro, lepo. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju i hvala što ste bili moja gošća. Hvala, pozivu, bilo mi je baš lepo. Večera Stil vas pozdravlja.